Srbija je zemlja u kojoj su dominantni ovi tradicionalni medije, pre svega televizija, znači najveći broj ljudi se informiše preko televizije sa nacionalnom frekvencijom, a društvene mreže, iako izgledaju kao bučne, njihov uticaj je vrlo mali i broj ljudi koji je u to uključen je takođe vrlo mali. Tako da, mislim da vlast vrlo često zloupotrebljava bučnost društvenih mreža, prikazujući ih kao izuzetno uticajnim, a one zapravo to nisu. Mi živimo u onome što se zove zarobljena država. I to mislim da nam je važno da bi razumeli sve ono što se dešava u njoj, uključujući i mediji. Mediji u zarobljenoj državi su takođe zarobljeni. I to se vidi po tome što je jako prisutno odsustvo svake kritike vlasti. To je jedan, može skoro da bude neki udžbenički primer kako izgledaju zarobljeni mediji u zarobljenoj državi, a to je manjak kritičkog mišljenja ili kritičkih stavova kada je u pitanju vlast. Eto, mi to živimo i takvi su nam mediji. Engleski Ofcom, kao naš RRA, je ovih dana kaznio jedan kanal zato što je procenio da se na njemu emituju sadržaji koji podstiču ljude da se ne vakcinišu i iznose neistine, da COVID ne postoji, da je sve to što je sada kao globalni problem posledica 5G mreže. Kazna nije velika, do 25.000 funti, koliko sam video, ali u normalnim zemljama to je više putokaz ljudima da znaju da s tog kanala ne dobijaju pravilne informacije i možda će kazna da stigne tako što će se smanjiti njihova gledanost, uticaj i tako dalje. Ovde, nažalost, sa zarobljenom državom, vraćam se opet na tu priču, faktički i društvo negde zarobljeno, uništeno, mi ovde nemamo javnost, ovde ne postoji afera, priča koja ima neki odjek i neke posledice. Šta god istraživački mediji otkrili, šta god novinari, na šta god novinari ukazali, ima taj lakonski odgovor, pa šta? I zato se kod nas ništa ne dešava. Imamo potpuno jednu ludačku situaciju da unutar SNS-a je vrlo vidljiv neki sukob između struja, ne znam, s jedne strane koja, a s druge strane svakako Stefanović. Za njega između redova u provladinim tabloidima se provlače razne stvari da je on u stvari na nagovor strane države spravio paralelnu strukturu, ne znam, prisluškivo predsednika, strašne optužbe, a taj čovjek je i dalje ministar odbrane, znači jedno od kao ključnih ministarstava drži on. Mislim da javni servis ima fenomenalne programe, i dokumentarni, i serijski, i da stvarno ima jako zanimljivih stvari i na drugom i na trećem programu, ali ono što je njegova glavna funkcija, to je informisanje građana, je najveći problem RTS-a. Da budem kratak, stvarnost se na RTS-u ne vidi. Državni funkcioneri se pojavljuju isključivo u medijima koji su vrlo blagonakloni, koji su nekritički nastrojeni prema njima, tako da oni idu na siguran, bezbolan i bezbedžan teren gde ih niko ništa neprijatno neće pitati, oni će ispričati ono što žele i to bi bilo to. Oni se ne pojavljuju na medijima koji imaju, ne znam, kritički odnos prema tome i to je ono zanimljiva igra koja od početka više stranačka funkcioniše ovde. Ja ne odlazim na televiziju gde me kritikuju, a onda ih optužujem da su jednostrani. I to je očigledno model koji je jednostavno funkcioniše svih ovih decenija i prosto to je to. Znači, državni funkcioneri neće ići na televizije gde mogu da dožive neke neprijatnosti, idu na sigurno, ništa neće da rizikuju i to je to. Tako to funkcioniše.